Anja Bla je kod mene u emisiji rekla nešto, ne znam da li si ti to čula, ali uglavnom rekla je... Nešto mi je izašlo na TikToku, ali mi da, moraš rekla mi je da je po njenom mišljenju bolje da si ti nastavila da budeš influencerka kao ona i kao druge devojke, nego da si se upustila u te pevačke vode itd. itd. Verovatno sam te sad podsjetila, pa me zanima šta ti imaš da mi kažeš na to njeno mišljenje. Svako ima pravo na svoje mišljenje, njeno mišljenje uopšte, po njenom mišljenju očigledno nije pogrešno. Što se mene tiče, ja sam svojom karijerom i svojim izborom jako zadovoljna i jako uživam u tome. Ja sam čist influencing davno prevazišla. Znači to što je ona navela, rekla, spomenula, ja sam već imala i radila od svoje 15. godine, tako da je meni ovo pevanje samo jedan veliki plus i samo kao konkretnija profesija, da kažem. Tako da ne radim ja svakako radim i influencing i muziku. Ali na što je sve stvar odabira i skroz mi je okej da imam neko svoje mišljenje. Sad, da li se ja slažem sa tim ili ne, to nije bitno, ja svakako radim što ja hoću.